Veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska, dobrodošli u moj Sims. Ma si dalje iz Langore, tart, ali nema veze. Bitno je voleti sebe i voleti svoj džemper. Ček da vratim ovu kosu, ovdje je ispalo ko kreten. Sad sam u potpunosti u Simsma s fazonom sa ovim džemperom, ali nije to samo zbog Simsma sa nekoje u Pančevu, toliko hladno da se ja bukvalno smrzavam. Ukoliko me pratite na Instagramu, to definitivno znate, zato što se stalno žalim. A ukoliko me ne pratite, obavezno me zapratite. I vidjela sam da vas skoro 50% gledalo prošli video da niste subscribe-ovali, tako da obavezno subscribe. I tek sada, kada ste se subscribe-ovali, to je jedno ovako dokumente, samo klikneš subscribe i tek kad ste se subscribe-ovali, možemo da nastavimo video. Pisali ste mi dosta u fazonu kao mala je kućica, vamo tamo, nemam pojma ni ja. Bukvalno neću, nema šanse da produžavam kućicu. I neko mi je napisao u fazonu, ne brinite se ljudi, neće ovako izgledati na kraju. Naravno da neće, ja ću da izmenim jedno 500.000 puta, u smislu da ću da dodam neke dekoracije, da dodam nešto što im je funkcionalno, kao što ću sada da dodam. A to je, pošto njemu treba comedy skill, njemu treba ovako comedy skill, ja ću ovdje samo da dodam onaj mikrofon, ono, krov, znači ovaj krov me u prošloj epizodi toliko iznervirao da neću čak ni da komentarišem koliko me je iznervirao. Tako da ćemo za comedy skill da uzmemo da stavimo ovaj mikrofon pa da može da vežba prosto evo ovdje ovako, ili ćemo da stavimo evo ovako ovdje pa da stane tu na primjer i da priča, nemam pojma, možda će im biti zanimljivo. E sad, ono što sam još delala da uradim, pisali ste da ništa nisam uradila ovdje s ovim. Namjerno tu ništa nisam uradila zato što sam tu planirala nešto drugo. Ali ono što sam prvo planirala možda evo ovako negde ovdje, jeste jedan mali atelje. Vidjela sam da je neko komentarisao možeš da napraviš atelje i veoma mi je drago što nekoliko vas je imalo istu ideju kao ja. I to mi je bilo fantastično, tako da ću da napravim ovdje jedan atelje. Imaće ovako jedan podijum i ona će tu moći da uđe i sve. I sad ćemo da napravimo sve polako, ne brinite se. Dakle, ovako, ovako, o čekaj, lepo zidove, gore, ovako, zašto povećajem i zid, e tako. Znači, želim da napravim jedan atelje koji će da bude onako dreveni i sve, samo sekund. Vidite, pa ovo ne funkcioniše lepo. Strašno. Tako da bi veoma bilo drago kada sam vidjela da je neko napisao, ali napravi atelje jer sam bila u fazonu. To je ono što sam ja željela. Znači, to je ono što sam ja željela. Samo u prošlom videu. Prošli video je bio predugačak, tako da sam bila u fazonu drugi put. Gdje su? Aha, evo ga. Drveno, drveno. Zato što sam željela da bude drveno, ali nijedno drvo nije dovoljno dobro. Mada, mislim da će biti lepo, ako ne vratit ću ovu boju ovih ciglica koju imamo i ovdje. I atelje bih da bude, da ima, naravno bit će zatvoren, zato što će biti, stvarno mislim, ovi modovi mi ne rade i ne znam zašto ih imam i dalje i zašto ih ne posklanjam sve. Mislim da ću morati da stavim neki male stepenice ili nešto tako ovdje. Tipa ovako ovdje. Samo iz nekog razloga mislim da vrata neće funkcionisati tako lako. Ali evo ih, rade sada. Gdje su bi ova drvena vrata? Ova vrata ne rade. Znači moram manja vrata, očigledno. Dala sam da stavim ovako kao nešto možda, rekao lagano, ono da mogu da prođu i sve. Ali mislim da to neće tako funkcionisati, zato što modovi, pa bok te imaju ali neka mala vrata, evo ova, ovo mi odgovara, zato što želim okolo svuda stavim neke lepe drvene prozore, zašto nemam ove sa island living ali manje, mislim da mi je platforma prevelika, hoću veći prozor. Ovo je malo manje od ovoga. Ovako. I ovdje će biti unutra njen slikarski atelje. E sad, ono što moram da stavim jeste krov. Mislim da bi stvarno bilo apsolutno kretenski da nisam stavila krov. Ali mislim da bi trebalo ovako neki krov da stavim koji će se uklapati uz sve ovo. Samo mislim da se nije lepo uklopio. Možda je ovo šestougao ni. Čekaj, samo ovaj krov. Možda mi ovaj krov treba. Čekaj, moram da izbrojim. A, treba mi ovaj sa 8 komada. Stvarno sam mislila da je ovo manje. Zašto ima rupe? Užasno. Tako, da pokrijemo to sve lepo. Naravno, boja krova će biti ista kao i ovo okolo. Gde mi je ovo? Ovako, okolo. Tako. E sad, unutra moramo to lepo da okrećimo i da sredimo. Unutra može stvarno da bude nešto šareno i ludo, jer je ipak ona umetnica, tako da mogu da bude neke ovako boje
ili nešto potpuno ovako, mada mislim da je ovo previše dečije recimo. Tako da ja bih da, ne bih da bude ovako krismasasto, ja bih više stvarno voljela da to bude nešto potpuno šareno i nešto prirodnije i mislim da mi se ovo zapravo veoma dopada. I dole naravno da bih htela da stavim neko drvo. Zašto to je ipak neki kao atelje i sve i mislim da će se uklapati neko drvo. I želela bih tu da stavim naravno activities and skills, tako da možemo gdje mi je crtanje. Mislim da je to ovdje ipak, tako da ćemo da stavimo ono za crtanje. Gdje mi je crtanje? Evo ga. Tako da stavim ovaj tamniji. Ne može da stane! Ne može zbog krova. A sad? Da li ti sad hteti? A, evo ga, morala sam da smanjim za jednu dole. Tako da nije baš ono velika platforma, ali dobro, i dalje je dobro. Samo ja bih htjela da to bude ipak ovdje negde. Ovako. Tako. Tu i onda može da gleda kroz ovaj prozor i sve. E sad, ono što bih ja jeste grejanje. Da ona ovdje isto lijepo ima grejanje negdje. Evo ovdje ćemo da stavimo. I zaboravili smo to isto da uradimo u kupatilu. Ovdje. Stavit ćemo ovako. I u sobi. Evo ovako ovdje. Zato što nam grejanje definitivno treba. E sad znam da sam imala neke kao artistične dekoracije za umetnike i sve. Ali da me ubijete, nemam pojma gdje je to. A mora već da bude nekoliko, neki level u paintingu. Pa onda, dobro, dobro, dobro. To ćemo dobiti. Da li možemo neku, u stvari nemamo nigde mjesto da stavimo neku dekoraciju. Ja bih samo stavila mali neki tepihić. Čisto da ima nešto ono kao da je ne ozebu noge. Evo ovako. I to je njen mali atelje. Naravno moramo sijalicu. Fufufu, den, sijalicu da zaboravim. Evo ovako stavim. Ne može ova da stane. Ova je prevelika. Ova isto. Možemo ovu malu. E tako, ova mala super osvetljava. Tako da će to da bude kao neka led sijalica. I to mi se dopada. E sad, ono što sam isto htjela da uradim jeste ove tragove. Sam uradila prošli put. Samo bih uradila i do ovdje. Ovako i ovako. I mislim da je to sada super. Samo evo možemo da stavimo okolo ovoga. Malo ovako. Tako. I mislim da je ovo sada stvarno super. I možda bismo mogli da stavimo još neko drvce ovdje sa strane. Recimo tako neko drvo. Tako da imamo još drvca. Gdje su mi oni jeleni? Bože. Nestali su mi irvasi. Ja sam ih slučajno, ja mislim da sam ih slučajno obrisala dok sam pravila one stepenice koje sam ja kreten. Tako da sada čekamo da sneg padne. On mora da uči comedy skills. Dakle, gdje si? Ajde, uči comedy skill. Tell jokes. Idi priči šale. A ona mora da slika. Figure painting, ajde, idi slikaj. Osjeća se lijepo zbog male kućice, tako da to joj se veoma dopada. Mogla bi da uključi da, na primjer, da im bude lijepo termostat. Inače, htjela sam da im stavim, na primjer, neku vetrenjaču ili nešto za skupljanje vode. Čisto da bi ona dobila, on govori tamo šale. O, mislim da će gosti skoro da dođe, pošto vidim ovo kako trči. Znači gosti su užasni, ali dobro, doći će u gosti pa ćemo ih ugostiti, prvi gosti na našem, u našoj kućici. Gdje je onaj? Verovatno će ovdje negdje da dođe, sada vidjet ćemo ga sigurno u nekom momentu, zato što uvijek moramo da imamo naše prve goste, da vidimo, o, čičegliša, ajde, možemo da prodamo, tako, a da budemo poznati, moramo da budemo poznati, poznata viđena slavna, evo ga radi tamo sklekove, pa dobro. Ovdje imamo, imamo neku biljku ovdje. Dobro, to ćemo, možda možemo da napravimo. E, da neko mi je napisao da napravim neki staklenik, tako da bih mogla da im napravim i malu bašticu. Što da ne, mogu da imaju svoju hranu, ali ja bih i da im napravim nešto da oni, da oni jednostavno imaju, da, tačno mi se obrisala i sijalice i ono. Stvarno, strašno, želim da imam sijalice. Čekaj da stavim ove sijalice. Sijalice, ovako, samo ću da ih okrenem, čekaj drvo, stani tamo, tako, i gdje mi je, tako, da ih uklopimo lepo, e tako, sad je sve to fino. Ovako, mislila sam da možemo da napravimo neki staklenik, neku baštu, to možemo da uradimo iza, ovdje negde,
staklenik. Ovdje sam htjela da im napravim isto zastakljeno mjesto za sedenje i roštiljanje napolju. Mislim da će to biti lepo skroz. Tako da ovaj njen mali atelje će biti totalno super. Da imamo ovako malo, da vidimo šta ona radi i kako napreduje. A da vidimo šta on radi i kako napreduje sa svojim pričanjem šala. Idemo dobro, za sad. Welcome Vagoon, evo došli su nam komšije. Ajde idemo da kažemo našim komšijama dobrodošli. Evo, ajde nećemo više da slikamo. Ajde, dobrodošla komšije. Dobrodošli, čekamo zajedno da padne snijeg. Jao da, nismo namislili kalendar, moramo da namislimo kalendar, zato što ako ne namislimo kalendar, ne tu, ovdje idemo u settings, ako ne namislimo, gdje su mi settings i game options to? treba mi weather i treba mi 28 dana, na primjer, zato što želim da ajde ovako da sačuvam za svaki slučaj, zato što želim da napravim dosta video na temu zime, tako da želim da to, eto, bude, da imamo dosta ljudi. Ajde ovako, da im se zahvalimo što su došli. Hvala na dolasku, fun introduction. Ajde, i on bi mogao da, dobro, on... dobio je Comedy Level 2. Neka, tako i treba. Mogla bih da naložim vatru, zato što će nam to dati ono osjećaj toplote i sve. I mislim da će biti fino. Tako da će im biti lepo i osjećat će se prijatno. Hvala na dolasku. Da vidimo je li imamo još neke nove goste. Nemamo. O, evo ga ovaj što je vežbao pola sata tamo u šumi. Znala sam tačno da će doći. Ajde. Ajde, idemo i ovdje. Idi, upoznaj se sa... sa svojim novim komšijama, sa svim komšijama. I treba da se družiš sa svojom budućom ženom. Mislim, nije ti žena još uvek, ali će ti biti žena. Ajde, lepo, upoznaj se sa svima. O, evo ti kolač, hvala. Neću kolač, ne moraš da mi daješ kolač, ali nema veze. O, došla je i ova. Ajde, da vidimo, to je Bjornova žena, koliko ja znam. Da li je? Čekaj, neighbor, pa dobro, ja mislim da jeste. Mislim da su se upoznali, zato što pričaju sada svi. Svi sada pričaju. Možemo da mu ispričamo neku smiješnu priču. Mislim da je ona glavna faca ovdje. Evo, da, ona je definitivno glavna faca, ona samo priča. Ajde da podelimo neke ideje sa njim. Funny conversations, oh, sentiments. Ajde da pričamo o omiljenim umetnicima. Da, treba mi mjesto za knjige. O, ljudi, glavno što nemamo jeste kanta za džubre. Ja sam kreten, nijem kantu za džubre. Znači, treba nam kanta koja nam vraća pare, naravno. Treba nam kanta koja će nam biti na polju. Gdje su nam pošiljke? Evo ih pošiljke. Stavit ćemo ih ovdje, pošto ćemo zamisliti da je to ulazak, ako budemo pravili ovdje negdje baštu ili nešto. I stavit ćemo ovu kantu za džubre, jer mislim da će ovo biti mnogo nekako lepše se uklapa u sve. Tako da imamo kantu za džubre i treba mi mjesto za knjige. Treba mi knjige. Ali treba mi stvarno neko malo mjesto, onako, dobro, neću ove, nego ovako. Evo, stavili smo i to za knjige. Rešili smo to. Tako da imamo knjige, možemo da čitamo. O, izašla sam slučajno iz njihove kuće. Trebaju nam knjige, sigurno će nam trebati knjige. Evo, već je izmenjeno dosta. Znači, kogod je rekao u prošloj epizodi da će biti sve izmenjeno, tako je, osobo, u pravu si. Naravno, ko... gleda Kovalsku, naravno zna da će sve uvijek biti izmenjeno na mom kanalu, mislim prosto to je tako. S obzirom da imamo rozi peškir, mislim da bi ovo bilo u redu da bude roze, tako da, tako. To mi se sada sviđa, možemo da nastavimo. Dakle, oni se ovdje socijalizuju, sviđa im se sigurno kako je lepo dekorisano i sve. Zašto da ti se ne sviđa kako je lepo dekorisano? Mislim da toliko imamo puno dekoracija, a oni nisu zadovoljni sa svojim dekoracijama. Tako da čekaj, dobro, bitno je da imamo ovaj đavo. Mogla bi da spremi Frank and Beans. Ajde da spremimo nešto za naše komšije. A on može isto da ispriča neku šalu. Da svi umiru od smeha. Ajde da pričamo o vetrovitom vremenu, s obzirom da nam to definitivno sada treba. S obzirom da je zapravo u stvarnom životu vetrovito vreme. Tako da, da vidimo, čekaj, vremensku prognozu, kada će padati snijeg. Sada je vetar. U četvrtak će da krene hladna temperatura, kada će da pade snijeg? A nemamo toliko daleku vremensku prognozu. Ja želim snijeg. Kada će u Windenburgu da pada snijeg? Imamo njena telje.
Pogledajte kako im je lepo, prelepo. Ja sam bukvalno oduševljena ovom kućicom. Tako da do kraja serijala stvarno možda dogradimo ko zna šta još. Stvarno. Tako da vidjet ćemo. Ajde ovako. Ona nije gladna, ali ljudi mogu da uzmu da jedu, što da ne, ako je neko gladan. Ajde da ispričamo neku ludu priču. Odoše. To je to, nemam nikakve sentimente. Dobro. Ajde, sada želimo malo njih da smuvamo. Malo, samo da pričaju zajedno. Ajde da pričamo o interesovanjima. Zašto je otišao gore? Verovatno otišao da se igra. Znala sam, svi idu samo da se igraju. Niko ništa neće da radi. Dobro, otišle su nam komšije. Nije nam otišla još ova komšinica, ali mogla bi da odeš. Ajde, idi, čao. Okej, otišle su nam sada zvanično sve komšije, tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopada, da vas ostavite like, subscribe se na kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem videu. U sljedećem videu dalje idemo njih da smuvamo. U nekom momentu moramo da napravimo staklenu baštu jer želim da imaju svoju hranu i sve, da jednostavno ne moraju da kupuju previše stvari, da ne moraju da troše previše para. Isto tako, želim da napravimo neke, ne znam, vetrenjačice ili nešto. Pišite mi šta vi mislite o tome. Da napravimo da mogu da štede pare i da imaju dosta dovoljno novca. Tako da, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopada, kao što rekao, like, share, subscribe. Vidimo se u sljedećem kliku. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.